5 godina je Iva tragala za svojim parčetom zemlje. Našla ga je u novovaroškom selu Amzić i tu sa ćerkom i partnerom živi već 3 godine. Grad joj ne nedostaje. Apsolutno ne. To mi je životna želja bila i baš dugo mi je bilo potrebno da ostvarim taj svoj san. Nažalost, meni je deda tu iz Negbine. To je selo baš nedaleko odavde. Ja mislim da do njegove kuće vazdušnom linijom ima manje od 2 kilometra. Na imanju na koje prethodni vlasnici nisu dolazili duže od 35 godina, bilo je mnogo posla da bi se osposobilo za život. Ali ni to Ivi nije bilo teško. Osim što smo uveli struju u vodu i popravili neku rupu na krovu od one konzole, jer je nekada ranije bila struja, ništa drugo nismo, ok, napravili smo kupatilo, ali osim toga nismo ništa posebno. Htela sam da ostane kuća što je više moguće onako autentična. Ona je 50-ih izgrađena i mislim stara je, ali je lepa i ovako, mislim imamo sve uslove za život. A na čistom planinskom vazduhu i povrće dobro raste. Za svoje potrebe uspeju da uzgoje sve. Sejemo ono najosnovnije, krompir, luk, pasulj, pomalo povrća koliko može, tikvice nam dobro idu, paradajz, krastac, pomalo, onako nije tu još tragam za pravim načinom na ovoj visini. Vreme je dosta nepredvidivo. Voća imamo koje smo ovde zatekli, šljiva, jabuka, trešanja, malina, ima starih nekih, tako da to sve što možemo koristimo za naše potrebe. Nije mi cilj da imam nekakvu poljoprivrednu proizvodnju za prodaju. Dobre komšije, zdravu hranu, čist vazduh i selo na planini, sve to Iva našla u Amzićima, a ljubav prema konjima nasledila je od oca. Ja sam počela jašnje sa 4 godine, a već u 15. godini sam, da kažem, prvi novac od konja zaradila i nakon toga nije bilo više nikakve sumnje da ću se time i profesionalno baviti. Pored toga što radim, eto, preko 30 godina u konjičkom sportu, završila sam i poljoprivredni fakultet, katedru za sportske konje, tako da sam i akademski kvalifikovana za rad sa konjima. Svesrdnu pomoć ima i od kćerke Klare, koja takođe voli konje. Želela je Iva da sačuva brdske konje i već razmišlja da napravi školu jahanja za turiste. I možda već u narednoj priči i mi budemo polaznici ove škole. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Amzići.